Anton Pavlović Čehov. Najlepše priče. Kad je neko srećan. Sa železničke stanice Balagoje polazi putnički voz. U jednom vagonu druge klase za pušače drema pet putnika u sutonu vagona. Oni su baš maločas nešto jeli, pa sad, naslonivši glave na naslone od divana, pokušavaju da zaspe. Tišina. Otvaraju se vrata, a u vagon ulazi jedan visok, kao motka mršav čovek, u crvenkastom šeširu i u modernom kaputu, koji je mnogo podsjećao na operetske i žilvernovske korespondente. Taj čovek se zaustavlja nasred vagona, duva kroz nos i žmireći, dugo posmatra sedišta. Ne, i ovo nije onaj, mrmlja on. Ćavo bi ga znao šta je to. To je prosto užasno. Ne, nije onaj. Jedan putnik se zagleda u njega i radosno uzvikuje. Ivan Aleksejeviću, otkud vi? Jeste li vi to? Mršavi Dugajlija, Ivan Aleksejević, zadrhta, tupo se zagleda u putnika, pa poznavši ga, veselo pljesnu rukama. A, Petre Petroviću, veli on, koliko je vode Volgom proteklo, otkako se nismo videli. Ja i ne znam da vi putujete ovim vozom. Pa jeste li mi živo, zdravo? Ha, dobro je, samo evo vidite u čemu je stvar. Iskubio sam svoj vagon, pa ne mogu nikako da ga nađem. Koliki sam idiot. Nema ko da me bije. Dugajlija Ivan Aleksejević klati se i kikoće. Dešava se to često, nastavlja on. Maločas sam, posle drugog zvona, bio izašao da popijem jedan konjak. Naravno, popijem. E, mislim ja, pošto je iduća stanica još daleko, kako bi bilo da popijem još jedno? I dok sam ja tako pio i mislio, a ono i treće zvono. Ja, kao lud, potrčim i uskočim u prvi vagon koji sam video. E pa de, zar nisam idiot? Zar nisam zavzek? Ama vi ste baš sasvim veseli, odgovori Petar Petrović. Sedajte, izvolite sesti. A jok, jok, idem, brate, da tražim svoj vagon, s Bogom. Ama vi ćete se, kako je mrak, još i omaći sa platforme. Sedite, brate, a kad dođemo na stanicu, vi ćete naći svoj vagon. Sedite. Ivan Aleksejević uzdiše i neodlučno seda prema Petru Petroviću. Vidi se da je uzbuđen, pa se kreće kao po iglama. Kuda putujete? Pita Petar Petrović. Ja? U svet. Meni je sad u glavi takav haos da ni ja sam ne znam kuda putujem. Poslužila me sreća, pa eto putujem. Ha, jeste li vi, rođeni moji, videli kad god srećne budale? Niste? E onda gledajte. Pred vama je najsrećniji čovek na ovome svetu. Da? I vi ništa ne vidite na mome licu. To jest, vidim da ste, ali samo malo. Mora biti da mi je lice užasno glupo. Baš mi je krivo što nema ogledala, da pogledam svoju njuškolizaciju. Osjećam, brate, da postajem idiot. Časna reč. Ha, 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 ja, zamislite samo, idem na svadbeni put. Pa zar nisam zevzek? Vi? Pa zar ste se oženili? Danas, sokole moje. Venčao se, pa pravo na stanicu. Počinju čestitanja i obična pitanja. Pazi ti njega, smeje se Petar Petrović. A zato li ste se vi tako fino nagizdali? Da, radi potpune iluzije sam se čak i naparfemisao. Sasvim sam vam se zagnjurio u te stvari. Niti kakvih briga, niti misli, nego samo jedno osjećanje, nečega onako, đavo bi ga znao kako da ga nazovem. Neke blagodušnosti ili tako nešto. Otkako sam se rodio, još se nisam tako sjajno osjećao. Tu Ivan Aleksejević zatvara oči i klima glavom. Strašno sam srećan, govori on. Eto, i vi sami razmislite. Sad ću vam otići u svoj vagon, tamo, na divančiću kraj prozora, sedi stvor Božji koji vam je, tako reći, svim svojim bićem predan. Znate li, blondina sa nosićem, s prstićima, dušica moja, anđele moje, ti si moj zlatni pupoljak, moj sjajni lampiončić, filoksero duše moje. A nožica, gospode, njena nožica nije kao što su naše nožurde, nego nešto minijaturno, čarobno, alegorično. Prosto da uzmeš i pojedeš tu nožicu. Ama vi ništa ne razumete, jer vi ste materialisti, dosadni bećari i ništa više. Evo, kad se oženite, onda ćete se setiti.
Gde li je sad, reći ćete, Ivan Aleksejević? Da, a sad idem u svoj vagon. Tamo me već s nestrpljenjem čeka sa osmejkom. Ja sednem, pa evo ovako, s dva prstića za podvaljčić. Ivan Aleksejević klima glavom i klati se od srećnog smeha. Pa onda nasloniš svoju tikvu na njeno ramence i hvataš je oko struka. A u naukolo, znate li, tišina. Poetičan polumrak. Ceo svet bih tog trenutka zagrlio. Petre Petroviću, dopustite da vas zagrlim. Drage volje. Prijatelji se uz opšti smeh putnika grle i srećan novobračnik nastavlja. A radi većeg idiotluka, ili kako to po romanima govore, radi veće iluzije, odeš do bifea da iskapiš dve, tri čašice. Ovde u glavi i u grudima dešava mi se nešto što ni u bajkama nećeš naći. Ja sam čovek sitan, ništavan, a čini mi se da sam najedared postao bezgraničan. Ceo svet sobom obuhvata. Putnici, gledajući na napitog, srećnog mladoženju, i sami se zaraze njegovom veselošću, pa već i ne osjećaju dremež. Mesto jednog slušalca, oko Ivana Aleksejevića se očas pojaviše petorica. On se vrti kao na iglama, prska pljuvačkom oko sebe, maše rukama i brblja, brblja bez prestanka. Cereka se i svi se cerekaju. Glavno je, gospodo, što manje misliti. Dođavola sa svim tim analizama. Ako ti se pije, a ti, brate, pij. A ne da filozofiraš da li je to škodljivo ili nije. Sve su te filozofije i psihologije luk i voda. Kroz vagon prolazi kondukter. Dragi moji prijatelju, obraća mu se mladoženja, kad budete prolazili kroz vagon broj 209, a vi nađite tamo damu u sivom šeširu sa belom pticom, pa joj recite da sam ja ovde. Razumem, samo u ovom vozu nema vagona broj 209. Ima 219. Pa dobro, sve jedno. Dakle, recite toj dami, muž vam je zdrav i čitav. Ivan Aleksejević na jednom se hvata za glavu i ječi. Muž, dama, je li to odavno? Muž, ha, tebe treba tući, a ti muž. Ah, idiočino. A ona, juče je još bila devojčica, pupoljak. Prosto ne mogu da verujem. Danas je čak nekako čudnovato videti srećnog čoveka, govori jedan putnik. Pre ćeš videti belu vranu. Da, a ko je kriv? Govori Ivan Aleksejević, tegleći svoje duge noge sa vrlo šiljastim kapnama. Ako vi niste srećni, onda ste sami krivi. Da, a kako ste vi mislili? Čovjek je sam kovač svoje sreće. Zaželite samo, pa ćete biti srećni. Ali vi nećete. Vi se tvrdoglavo uklanjate od svoje sreće. Eto sad, kako to? Vrlo prosto. Priroda je udesila i naredila da čovjek u izvesno vreme svoga života voli. Iako je nastao taj period, onda, brate, voli svom snagom. A vi ne slušate prirodu, sve nešto čekate. Dalje, u zakonu je rečeno da normalni individuum mora da stupi u brak. Bez braka nema sreće. Ako je došlo pravo i zgodno vreme, a ti se ženi, ne odugovlači. Ali vi se ne ženite, nego mudrujete i sve nešto čekate. Zatim je u Svetom pismu rečeno da vino veseli srce čovečije. Ako ti je dobro, pa hoćeš da ti bude još bolje, onda mi ti, bratac, idi u bife, pa popij nešto. Glavno je da ne mudruješ, nego udari u šablon, jer šablon vam je velika stvar. Vi kažete da je čovjek kovač svoje sreće. Kakav je on, dobra ga majčin kovač, kad je dovoljan jedan bolestan zub ili zla tašta, pa da mu sva njegova sreća strmoglavce poleti. Sve zavisi od slučaja. Neka nas zadesi, na primjer, sad Kukujevska katastrofa. Pa da vidim da li bi tad ovako pevali. Ko je šta, protestuje mladoženja. Katastrofe se dešavaju samo jedan put u godini. Ne bojim se ja nikakvih slučajeva, stoga što ti slučajevi nemaju razloga da se događaju. Retki slučajevi, nek idu oni do đavola. Prosto neću o njima ni da govorim. Oho, mi ovo izgleda već prilazimo nekoj postaji. A kuda vi putujete, pita Petar Petrović. U Moskvu ili nekud južnije? Ala, potrefiste, kako ću ja to putujući na sever dospeti nekud južnije? Pa Moskva nije na severu. Znam, samo što mi sad putujemo u Petrograd, govori Ivan Aleksejević. Mi putujemo u Moskvu, molim vas lepo. To jest, kako to u Moskvu, čudi se mladoženja. Čudnovato,
A za gde ste vi uzeli kartu? Za Petrograd. Onda vam čestitam, vi ste pogrešili voz. Prolazi pola minuta ćutanja. Mladoženja se diže i tupo prelazi očima društvu. Da, da, objašnjava Petar Petrović. U Balagom ste uskočili u drugi voz. Vi ste, znate, posle konjaka upali u kontra voz. Ivan Aleksejević bledi, hvata se za glavu i počinje brzo da korača po vagonu. Ah, što sam idiotčina, planu on kao otrovan. Ah, neka me nitkova đavoli prožderu. No, pa šta sada radim? Po onom vozu mi je žena. Ona je tamo sama, čeka, muči se. Mladoženja pade na divan i ježi se, kao da mu je neko na žulj stao. Ja sam nesrećan čovjek, ječi on. Pa šta da radim? Šta? No, no, teše ga putnici, nije to ništa. Telegrafišite vašoj ženi, a sami sedite u brzi voz, pa ćete je tako stići. Brzi voz, plače mladoženja, kovač svoje sreće. A gde su mi pare za brzi voz? Sve su mi pare kod žene. Prošaptavši nešto između sebe, smejući se, putnici prikupljaju novac, pa snabdevaju srećnog čoveka potrebnom sumom. Neuspeh. Ilija Sergejić Peplov i žena mu Kleopatra Petrovna stajali su kod vrata, pa su žudno i željno osluškivali. Tamo iza vrata, u maloj sali, dešavala se po svoj prilici izjava ljubavi, a izjavljivali su je njihova kći Natašenjka i učitelj građanske škole Ščupkin. Trza, šaputao je Peplov, drhteći od nestrpljenja i tarući ruke. Pazi sad, Petrovna, čim počnu da govore o osjećanjima, odmah ikonu sa zida skidaj, pa ćemo ući da ih blagoslovimo. Zateći ćemo ih na samom delu. A blagoslov sa ikonom je svet i nenarušiv. Posle nam neumače, pa makar nas i sudu tužio. A tamo iza vrata vodio se ovakav razgovor. Ostavite vi vaš karakter, govorio je Ščupkin, paleći šibicu o svoje karirane pantalone. Nikakvih pisama ja vama pisao nisam. Gledajte, molim vas, mislite, ja ne poznajem vaš rukopis, kikotala se devojka, afektirano i podcikujući i svaki čas pogledajući u ogledalo. Odmah sam poznala. I kako ste čudni. Vajni nastavnik krasnopisa, a pišete s vračim nogama. Pa kakav ste vi nastavnik pisanja, kad vi sami rđavo pišete? To ništa ne znači. U krasnopisu nije glavno rukopis. Glavno je da se učenik ne zaboravlja. Nekog lenjirom po glavi mlatnem, nekog isteram da kleči. A i šta mi je opet rukopis? Ništavna stvar. Njekrasov je pisac bio, a sramota te pogledati kako je taj čovjek pisao. U celokupnim delima iznesen je njegov rukopis. Znam, ali ono je Nekrasov, a ovo ste vi. Ja bih za pisca sa zadovoljstvom pošla. On bi mi stalno pesme za uspomenu pisao. Pa pesme vam i ja mogu pisati ako želite. A o čemu vi možete pisati? O ljubavi, o osjećanjima, o vašim očima. Pamet da vam se pomeri kad pročitate. Kao kiša ćete plakati. Ako vam napišem poetične stihove, onda ćete mi valjda dozvoliti ručicu da vam poljubim. Vrlo važno. Možete ako hoćete i sad da poljubite. Ščupkin podskoči pa izbečivši oči, prionu na punačku ručicu koja je mirisala na sapun od jaja. Skida ikonu! Užurba se Peplov, munuši rukom svoju ženu, pobledeo od uzbuđenja i zakopčavajući se. Pa ni sekunde ne oklevajući, Peplov širom otvori vrata. Deco, promrmlja on, dižući ruke put neba i plačljivo žmirkajući. Gospod će vas blagosloviti, deco moja. Živite, plodite se, množite se. I ja vas blagosiljam, prozbori majka, plačući od sreće. Srećni bili, mili moji. O, ta vi mi jedino moje blago oduzimate, obrati se ona Ščupkinu. Pa volite moju kćer, čuvajte mi je. Ščupkin zinu od iznenađenja i straha. Ulazak roditelja bio je tako iznenadan i smeo, da nije mogao ni reći da progovori. Ukebaše me, sputaše me, pomisli on, sav pretrnuo od straha. Klopka se sklopila, iz te kože nikud. I on pokorno podmetnu glavu, kao da bi da kaže, evo, uzmite je. Pobeđen sam. Blagosiljam, nastavi tata, pa se i on zaplaka. Natašinka, dete moje, stani tu do njega. Daj ikonu, Petrovna.
ali tu roditelj na jednom prestade da plače, a lice mu se sve iskrivi od besa. Krljo jedna, reče on ženi ljutito. Glupa glavo, kakva ti je to ikona? E, naopako je uzao čas. Šta se desilo? Nastavnik krasnopisa bojažljivo diže oči i vide da je spasen. Onako u žurbi, mamica je zgrabila sa zida, umjesto ikone, portret pisca Lažečnjikova. Starac Peplov i njegova supruga Kleopatra Petrovna, sa portretom u rukama, stajah uzbunjeni, ne znajući šta da rade i šta da kažu. Nastavnik krasnopisa iskoristi zabunu, pa strugnu. Debeli i mršavi. Na stanici Nikolajevske železnice srela se dva prijatelja, jedan debeo, drugi mršav. Debeli tek što beše ručao u staničnom restoranu i njegove masne usne rumenele su se kao zrele višnje. Mirisao je na heres i fleur d'orange. A mršavi tek što beše izašao iz vagona, sav pretrpan koferima, zavežljajima i kartonskim kutijama. Mirisao je na šunku i crnu kafu. Iza leđa mu je virila mršava žena dugačke brade, njegova supruga, i visoki gimnazist žmirkavog oka, njegov sin. Porfirije, viknu debeli kad ugleda mršavu. Ama jesi li to ti, dragi moj? Otkad se čoveče nismo videli? Gospode, začudi se mršavi. Miša, druže moj, otkud ti? Prijatelji se triput poljubiše i pogledaše jedan drugog očima punim suza. Obojica su bili prijatno iznenađeni. Dragi moj, poče mršavi posle poljubaca, ko bi se tome nadao? E, baš si me iznenadio. Daj da te pogledam lepo. Lep si kao što si i pre bio. Isti onaj kicoš i mirišljavko. Ah, Bože moj, pa kako si? Jesi li bogat? Jesi li se oženio? Ja sam već oženjen, kao što vidiš. Ovo je moja žena, Luiza, rođena Vancenbach, luteranka. A ovo je moj sin, Natanajelo. Đak trećeg razreda. Ovo je Natanja, moj drug iz detinjstva. Zajedno smo učili gimnaziju. Natanajelo malo promisli, pa skide kapu. Gimnaziju smo zajedno učili, nastavi mršavi. Sećaš se kako su te zadirkivali. Zvali su te Herostrat, zato što si đačku knjižicu progoreo cigaretom. A mene je Fijalt, što sam voleo da spletkarim. Oh, šta ćeš, deca? Ne boj se, Natanja, priđi mu bliže. A ovo je moja žena, rođena Vancenbach, luteranka. Natanajlo malo promisli, pa se sakri iza očevih leđa. A kako mi živiš, prijatelju? Zapita debeli, ushićeno gledajući druga. Gdje služiš? Dokle si dogurao? Služim, dragi moj. Već 2 godine sam u 8. grupi i imam orden Stanislava. Plata slaba, ali šta se može? Žena daje časove muzike, a ja u slobodno vreme pravim tabakere od drveta. Odlične tabakere. Po rublju komad prodajem. Ako neko uzme 10 i više, njemu naravno jeftinije. Živi se nekako. Služio sam, znaš, u ministarstvu, a sad sam ovamo premešten za šefa odseka u istom odeljenju. Ovdje ću služiti. A kako ti? Možda si već i državni savjetnik, a? Ne, dragi moji, teraj još više, reče debeli. Ja sam dogurao već do tajnog. 2 zvezde imam. Mršavi na jednom preblede, skameni se, ali mu se lice brzo iskrivi u širok osmeh. Izgledalo je da mu iz lica i očiju vrcaju iskre. On se zgrči, poguri, smanji se. Njegovi koferi, zavežljaji i kutije se također zgrčiše. Dugačka ženina brada još više se izduži. Natanajlo stade mirno i zakopča dugmat svog šinjela. Ja, vaše prevashodstvo, vrlo mi je drago. Drug, može se reći, iz detinjstva i najednom postali takva veličina. Hihihi. To kani se, namršti se debeli. Čemu taj ton? Nas dvojica smo drugovi iz detinjstva. I čemu ti tulisanje? Ali za Boga, šta vi to? Poče se kikotati mršavi i još se više zgrči. Milostiva pažnja vašeg prevashodstva, kao neka životvorna voda. Evo, ovo je vaše prevashodstvo, moj sin Natanajlo. Žena Luiza, luteranka, donekle. Debeli htede nešto da odgovori, da oponira, ali na licu mršavog bilo je toliko strahopoštovanja, sladunjavosti i poniznosti, da se tajnom savjetniku smuči. On okrenu glavu od mršavoga i pruži mu ruku. Mršavi steže 3 prsta, pokloni se do pojasa
i zakikuta se kao Kinezi. Hihihi! Žena se nasmeši. Natanaelo izvede reverans i ispusti kapu. Sve troje su bili prijatno zaprepašćeni. Skupoceni pas. Poručnik Dubov, najviše tako mlad ratnik, i dobrovoljac Knaps sede i piju. Prekrasan pas, veli Dubov, pokazujući Knapsu svoju kerušu Milku. Izvanredno pseto. Pogledajte je samo njušku. Pa sama njuška koliko vredi. Kad bi se čovjek namerio na ljubitelja, taj bi samo za njušku dao 200 rubalja. Ne verujete? Pa onda vi ništa ne razumete. Razumem, ali... Pa to je seter. Čistokrvni engleski seter. A pri vrebanju je zadivljujući. A pronicljivost. Njuh. Bože, kakav njuh. Znate koliko sam dao za Milku kad je još tene bila? 100 rubalja. Divno pseto. Nevaljalice. Milka. Glupačo. Milka. Dođe ovamo. Dođe ovamo. Psetance. Psiću moj. Dubov privuče sebi Milku i poljubi je među uši. Na oči mu navreše suze. Nikom te ne dam, lepotice moja. Razbojniče jedan. Pa ti me voliš, zar ne? Milka, voliš? Ne, mrš napolje, viknu na jednom poručnik. Prljavim šapama, pa prvo meni na mundir hoćeš. Da, Knapse, 150 rubalja sam dao za štene. A valjda, imao sam i zašta. Šteta je samo, nemam vremena za lov. Propada pas bez posla. Svoj talenat pokopava. Baš zato ga i prodaje. Kupite, Knapse. Celoga života ćete mi biti zahvalni. No, ako baš niste pri novcu, izvolite, daću vam ga i za polovinu. Uzmite za 50, pljačkajte. Ne, Golubiću, uzdahnu Knaps. Da je vaša Milka muškog pola, onda bih je možda i kupio. A ovako... Milka nije muškog pola, zaprepasti se poručnik. Knapseta, šta vam je? Milka nije muškog pola. Pa onda šta je ona, po vašem mišljenju? Kuja. E, dečko Ipo, on još ne razlikuje kera od kuje. Govorite mi kao da sam ja slep ili dete, nađe se uvređen Knaps. Naravno da je kuja. Možda ćete još reći da sam ja dama. Ah, Knapse, Knaps. A još ste eto i tehnički završili. Ne, dušo moja, to je pravi, čistokrvni ker. Osim toga, takav će svakome keru dati 10 poena fore. A vi nije muškog pola. Oprostite, Mihajlo Ivanoviću, ali vi prosto me za budalu smatrate. To čak i vređa. No, ne treba. Đavo nek vas nosi. Nemojte kupiti. Vama čovjek ne može dokazati. Još malo pa ćete reći da je ovo nije rep, nego noga. Nije potrebno. Hteo sam uslugu da vam napravim. Vahrameve, konjaka. Posilni donese još konjaka. Prijatelji nasuše po jednu čašicu i zamisliše se. Prođe tako pola sata u ćutanju. Pa neka i ženskog pola, prekinu poručnik ćutanje, mrko gledajući u bocu. Čudna me čuda. Pa to je za vas i bolje. Doneće vam štenad, a svako štene, to vam je po 25 rubalja. Svako će rado od vas kupiti. Ne znam šta vam se toliko sviđaju kerovi. Keruše su 1000 puta bolje. Ženski pol je i zahvalniji, privrženiji. No, kad se već toliko bojite ženskog pola, izvolite, uzmite za 25. Ne, Golubiću, ni kopejke ne dam. Prvo, pas mi nije potreban, a drugo, nemam ni novca. Mogli ste mi to i ranije reći. Milka, gubi se odavde. Posilni donese kajganu. Prijatelji se latiše jela i ćutke očistiše tanjir. Valjan ste vi, momak, Knapse. Pošten, reče poručnik, brišući usne. Žao mi je da vas tako pustim, neka ga đavo nosi. Znate šta, uzmite psa za badava. Pa kuću s njim, Golubiću, reče Knaps i uzdahnu. E ko će kod mene oko njega da se bakće? No, ako ne treba, ne treba. Đavo nek vas nosi. Ako nećete, i ne treba. Kuda ćete? Sedite. Protežući se, Knaps ustade i dohvati kapu. Vreme je, zbogom, reče zevajući. Pa pričekajte, otpratit ću vas. Dubovi Knaps se obukoše i izađoše napolje. Prvih 100 koraka išli su ćuteći. Ne znate li kome bih mogao dati pseto, reče poručnik. Nemate li možda takvih poznanika? Pseto je, vidjeli ste, dobro, rasno, ali meni apsolutno nije potrebno. Ne znam, dragi, otkud meni ovde takvi poznanici?
sve dok Knapsovog stana prijatelji više ne progovoriše ni reči. Tek kad Knaps stisnu poručniku ruku i otvori svoju kapiju, Dubov se nakašlja i nekako neodlučno progovori. Ne znate, primaju li ovdašnji strvoderi pse ili ne? Biće da primaju, ne mogu pouzdano reći. Poslaću sutra po Vahramejevu. Neka ide dođavola, neka i kožu oderu. Mrsko pseto, odvratno. Ne samo što je sebe zagadila, nego je juče u kuhinji i sve meso poždrala, gadura. Pa da je još neka dobra pasmina, a ovako, đavo bi ga znao šta je, mešavina džukile i svinje. Laku noć. Zbogom, reče Knaps. Kapija se zalupi i poručnik ostade sam. Konjsko prezime. Penzionisano general majora Buldijeva zaboleo je zub. Ispirao general usta votkom i konjakom, stavljao na bolestan zub ziftu duvana, opium, terpentin, petrolej, utrljavao u obraz jod, stavljao u uši vatu natopljenu alkoholom, ali je sve bilo u zalud i povrh toga izazivalo je gađenje. Došao je doktor, pročačkao po zubu, prepisao kinin, ali ni od toga nije bilo nikakve vajde. General opet nije pristao da vadi zub. Svi ukućani, žene, deca, posluga, čak i pomoćni kuvar Pećka, imali su svoje predloge šta treba raditi. Nadzornik imanja generala Buldijeva, Ivan Jevsejić, stigao je s predlogom da se pristupi lečenju pomoću vraćanja. Ovdje u našem srezu, vaše blagorodstvo, reče, pre 10 godina služio je trošarinac Jakov Vasiljić. On je lečio zube vraćanjem, i to prvoklasno. Ponekad se samo okrene prema prozoru, promrmlja nešto, zapljune i bol nestane kao rukom odnesen. Imao je magičnu moć. I gdje je on sada? E pa, posle su ga otpustili sa trošarine. Sad živi kod tašte u Saratovu. Samo od zuba i živi. Kad god nekog zaboli zub, taj odlazi kod njega da se leči. Meštanima iz Saratova pomaže kod svoje kuće, a ako je bolesnik iz druge varoši, onda pomaže i telegrafski. Uputite mu depešu, vaše blagorodstvo. Kažete samo, takva i takva stvar, raba Božijeg Alekseja zaboleo zub, molim da mu pomognete. A pare za lečenje pošaljite mu poštom. To su gluposti. Koje šta? A vi pokušajte, vaše blagorodstvo. Ne može se reći da ne voli rakiju. Ne živi sa ženom, nego sa nekom švabicom, nevaljalac jedan. Ali se može reći da je pravi čudotvorac. Pošalji, Aljoša, poče da ga moli generalica. Ti ne veruješ u vrađbine, ali ja imam iskustva s tim. Čak i ako ne veruješ, što da ne pošalješ? Ne možeš ništa da izgubiš. A dobro, hajde, pristade Buldijev. Sada bih poslao telegrami crnom đavolu, a nek moli nekom trošarincu. Jedva stojim. Gde ti taj tvoj trošarinac stanuje? Kome da pišem? General sede za sto i lati se pera. Njega u Saratovu svako pašče zna, reče nadzornik. Izvolite napisati, vaše blagorodstvo. Dakle, ovako. U varoš Saratov, njegovom blagorodstvu, gospodinu Jakovu Vasiljiću... Vasiljiću... Da? Vasiljiću... Jakovu Vasiljiću... Kako mu ono beše prezime? Vasiljiću... Dođavola, na vrh mi jezika. A malo pre kad sam dolazio ovamo, znao sam. Dozvolite... Ivan Jevsejić se zagleda u tavanicu i poče da mrda usnama. Buldijev i generalica su nestrpljivo očekivali. Šta bi? Misli malo brže. Odmah, odmah. Vasiljiću, Jakovu Vasiljiću. Zaboravio sam. Pa još tako prosto prezime. Kao da je konjsko. Kubilin. Ne, nije Kubilin. Pričekajte. Možda Ždrepcov. Ne, nije ni Ždrepcov. Sećam se, prezime moje konjsko, a kako, izišlo mi iz pameti. Ždrebetnikov? Nije ni to, čekajte. Kobiletin? Pedevijan? Kulencev? To je pseće prezime, a ne konjsko. Ždrepčik? Ne, nije Ždrepčik. Konjskoj? Konjević? Ždrebin? Ama nije. Pa kako misliš da mu piše? Seti se za Boga. Odmah, odmah. Atov, Kobilkin, Kulašev. Kulašnikov, zapita generalica.
Ne, ne, nije ni to. U Pregin. Ne, nije, nije. Zaboravih. Pa što si dolazio da predlažeš, đavo te odneo, kad si zaboravio? Naljuti se general. Napolje odavde. Ivan Jevsejić izađe, a general se uhvati za obraz i poče hodati kroz sobe. Oh, bože moj, joukoj, oj, majko mila. Ništa pod milim bogom ne vidim. Nadzornik izađe u baštu, zagleda se u nebo i poče da pretura po glavi Trošarinčevo prezime. Ždrebjakov. Ždrebkovski. Ždrebenko. Ne, ne, nije. Kljusev. Konjevod. Ragin. Kobiljanski. Malo kasnije pozvaše ga da uđe. Seti li se za ime sveta? Upita general. Nikako ne mogu, vaše blagorodstvo. Možda je Konjavski, da nije Jašin. Svi ukućani odreda počeše da pogađaju prezime. Pominjali su sve uzraste, rase i vrste konja. Nisu izostavili ni grivu, ni kopite, ni jamove. Po kući, bašti, dečoj sobi i kuhinji špartali su ljudi uzduž i popreko, češkali se po glavi i dosećali se prezimena. Nadzornika su svako malo zvali u kuću. Ergelin, pitali su. Kopitar, Ajgirski. Ne, nije ni to, odgovarao bi Ivan Jevsejić, pogledao uvis i nastavio glasno da misli. Rumovo, Pastuhin, Zelenkov, Kobilj. Tata, povikaše iz dečje sobe. Trojkin, uz dečki. Celo imanje se uznemirilo. Nestrpljivi napaćen, general obeća 5 rubalja, onome ko se seti prezimena, tako da je uskoro Ivana Jevsejića u stopu pratila čitava bulumenta. Alatov, govorili su, Galopin, Konjušarski. Već se bilo smrklo, ali prezime nikako da pogode. Najposle legnu da spavaju, a da nisu ni poslali depešu. General nije oka sklopio celu noć, hodao je s kraja na kraj sobe i huktao. Kad je izbilo 2 po ponoći, izašao iz kuće i pokucao nadzorniku na prozor. Da nije Paripović, zapita plačnim glasom. Ne, nije Paripović, gospodine generale, odgovori Ivan Jevsejić i uzdahnu kao krivac. Pa onda mora da prezime i nije Konjsko, nego neko drugčije. Časna reč, vaše blagorodstvo, Konjsko prezime, to bar dobro pamtim. Pa kako si, Majkoviću, tako zaboravan? Meni je, čini mi se, to prezime sada važnije od svega na svetu. Koliko se samo namučih. Ujutru general ponovo posla po lekara. Neka ga vadi, odlučio je. Više ne mogu da izdržim. Stigao je doktor i izvadio bolestan zub. Bol smesta uminu i general se smiri. Kad je po završenom poslu bio isplaćen, doktor sede u kočije i pođe kući. Iza kapije u polju susrete Ivana Jevsejića. Nadzornik je stajao kraj puta, piljio u svoje noge i o nečemu duboko razmišljao. Sudeći po nabranom čelu i izrazu očiju, nešto je napregnuto i tegobno preturao po glavi. Riđanov, Vranski, mrmljao je sebi u bradu. Mamuzin. Ivane Jevsejiću, doviknu mu lekar, hoćeš li da mi prodaš sokole 5 vreća zobi? Nude mi i moji seljaci zob, ali je previše rđava. Ivan Jevsejić tupo pogleda doktora, nekako se divljački osmehnu i, ne odgovorivši ni reči, pljesnu rukama pa jurnu na imanje kao da ga je pojurio besan pas. Setio sam se, gospodine generale, povika radosno nekim tuđim glasom, dok je utrčavao u generalov kabinet. Setio sam se, Bog dao zdravlja doktoru. Zobov, Zobov, Zobov je prezime Trošarinca. Zobov, gospodine generale. Pošaljite depešu Zobovu. Evo ti na, reče general prezrivo i poturi mu pod nos 2 šipka. Ne treba mi više tvoje konjsko prezime. Evo ti na. Šala. Vedro zimsko podne. Mraz jak, puca i nađenki koja me drže ispod ruke, hvata se srebrno stojinje po kosi na slepočnicama i na maljama iznad gornje usne. Mi stojimo na visokom bregu. Od naših nogu pa do same zemlje pruža se strma ravan u kojoj se sunce ogleda kao u ogledalu. Kraj nas su male sanke tapacirane svetlo-crvenom čojom.
Da se spustimo dole, Nadežda Petrovna, molim ja. Samo jedan put. Verujte mi, ostaćemo čitavi i nepovređeni. Ali Nađenka se plaši. Sav prostor od njenih malih kaljača do kraja ledenog brega izgleda joj kao strašna, beskrajno duboka provalija. Ona umire od straha i prestaje da diše kad gleda dole, čim je ja samo ponudim da sedne u sanke. Ali šta će biti ako reskira da se surva u provaliju? Umreće, poludeće. Preklinjem vas, kažem ja, ne treba se plašiti. Znajte, to je malodušnost, kukavičluk. Sanke lete kao strela. Presecani vazduh šiba u lice, hukće, zviždi ušima, seče bolno, štipa od gneva, hoće da smakne glavu s ramena. Od pritiska vetra nemamo snage da dišemo. Izgleda da nas je sam đavo zagrlio kandžama i uz huku vuče u pakao. Sve oko nas sliva se u jednu dugu prugu koja naglo juri. Gle, gle, još trenut samo i izgleda mi kao da ćemo propasti. Ja vas volim, Nađa, kažem ja poluglasno. Sanke počinju sve lakše i lakše da klize. Huka vetra i zvrka saonice nisu više tako strašni. Ne zaustavlja se disanje od straha i mi smo najzad dole. Nađenka nije ni živa ni mrtva. Ona je bleda, jedva diše. Ja joj pomažem da ustane. Ni za šta na svetu drugi put ne smem, kaže ona gledajući me krupnim očima. Ona me hvata pod ruku i mi dugo šetamo oko brega. Zagonetka, po svoj prilici, ne daje joj mira. Da li su one reči izrečene ili nisu? Da ili ne? Da ili ne? To je pitanje samoljublja, časti, života, sreće. Pitanje veoma značajno, najznačajnije na svetu. Nađenka nestrpljivo, tužno, pronicljivim pogledom zagleda mi u lice. Odgovara neumesno. Čeka, neću li ja otpočeti. O, koliko preliva na tom dragom licu. Koliko preliva. Vidim, ona se bori sa sobom. Njoj je potrebno nešto da kaže, o nečemu da pita. Ali ona ne nalazi reči. Njoj je nezgodno, strašno. Smeta radost. Znate šta? Kaže ona gledajući u mene. Šta, pitam ja. Hajte još jednom da projurimo. Mi se penjamo za stepenike na breg. Opet smeštam bledu, uzdrhtalu Nađenjku u sanke, opet letimo u strašnu provaliju, opet huči vetar i stružu saonice i opet, kad sanke najsilnije i najhučnije lete, ja govorim poluglasno. Ja vas volim, Nađenjka. Kad se sanke zaustave, Nađenjka baca pogled na breg, niz koji tek što se spustismo, zatim dugo zagleda u moje lice, prisluškuje moj glas, ravnodušan i nimalo strastan, i sva, čak i muf i kapuljača njena, sva njena pojava, izražava krajnju nedoumicu. A na licu je ispisano, u čemu je stvar? Ko je izgovorio one reči? On ili mi se samo pričinilo? Ta neizvesnost je uznemiruje, izvodi je iz strpljenja. Sirota devojčica ne odgovara na pitanja, tušti se, gotovo je da zaplače. Da nije vreme da idemo kući, pitam ja. A meni se dopada ovo sankanje, kaže ona crveneći. Kako bi bilo još jedan put? Njoj se dopada ovo sankanje. Međutim, sedajući u sanke, ona je kao i prije toga bleda, jedva diše od straha, drhti. Mi se spuštamo treći put i ja vidim kako me ona gleda u lice, prati moje usne. Ali ja stavljam na usne maramicu, kašljem i kad stignemo do sredine brega, uspevam da procedim. Ja vas volim, Nađenka. I zagonetka ostaje zagonetka. Nađenka ćuti, o nečemu razmišlja. Ja je ispraćam sa sankanja kući, ona se stara da ide lakše, usporava korak i stalno čeka da li ću joj reći one reči. Ja vidim kako pati njena duša, kako se ona savlađuje da ne kaže, nije mogućno da ih je izgovarao vetar, a ja neću da to vetar izgovara. Sutradan ujutru dobijam cedulju. Ako pođete danas na sankanje, svratite do mene, u potpisu N. I od tada, ja i Nađenjka počinjemo svakog dana da idemo na sankanje, ispuštajući se sankama dole, svaki put ja izgovaram poluglasno jedne iste reči, ja vas volim, Nađenjka. Ubrzo se Nađenjka navikava na tu frazu, kao na vino ili morfijum. Ona ne može da živi bez nje.
Doduše, sletati sa brega isto tako je užasno kao i pre, ali sad već strah i opasnost pridaju naročitu draž rečima ljubavi, rečima koje, kao i pre, predstavljaju zagonetku i muče dušu. Pričinjava se uvek ono dvoje, ja i vetar. Kojoj od nas dvoje izjavljuje ljubav, ona ne zna, ali njoj je po svoj prilici već sve jedno. Majskog pehara pio, sve jedno, samo da budeš pijan. Jednom u podne odoh na sankanje sam. Pomešan u gomili, ja vidim kako bregu prilazi nađenjka, kako me traži očima. Zatim se bojažljivo penje stepenicama. Strašno je da ide sama, o, kako je strašno. Ona je bleda kao sneg, drhti, ide kao na gubilište, ali ide, ide ne osvrćući se, odlučno. Ona je po svoj prilici odlučila da pokuša, da li će se čuti one zanosne, slatke reči kad mene nema. Ja vidim kako ona, bleda, s otvorenim ustima od straha, seda u sanke, zatvara oči i, praštajući se zauvek sa zemljom, polazi s mesta. Zzzz, zvrli je saonice. Čuje li nađenjika one reči, ja ne znam. Vidim samo kako ona ustaje iz sanki, malaksala, nemoćna. I vidi se po njenom licu da i sama ne zna da li čuje nešto ili ne. Strah, dok se spuštala dole, oduzeo joj je sposobnost da sluša, da razlikuje zvuke, da shvata. Ali dolazi i prolećni mesec mart. Sunce postaje ljupkije. Na šledeni breg se mrači, gubi svoj sjaj i kravi se najzad. Prestajemo da se sankamo. Sirota nađenjka nema gde više da čuje one reči, pa nema ni ko da ih izgovara, jer se vetar ne čuje, a ja se spremam u Petrograd, na duže, možda zauvek. Nekako pred odlazak, na dva dana, sedim u sumraku u baštici, a od dvorišta u kome stanuje nađenjka, ta baštica je odvojena visokom ogradom sa gvozdenim šiljcima. Još je prilično hladno, na đubretu ima još snega, drveće je mrtvo, ali već miriše na proleće i, spremajući se na počinak, živo grakću gračci. Ja prilazim ogradi i dugo gledam kroz šupljinu. Ja vidim kako nađenjka izlazi na stepenice i upravlja tužan, očajnički pogled u nebo. Prolećni vetar joj duva pravo u bledo, setno lice. On je podsjeća na onaj vetar koji nam je hujao onda na bregu, kad je ona slušala one četiri reči, i lice joj postaje žalosno, žalosno. Niz obraza će poteći suza. I sirota devojčica pruža obe ruke, kao da moli taj vetar da i donese još jednom one reči. I ja, sačekavši vetar, izgovaram poluglasno. Ja vas volim, Nađa. Bože moj, šta li se zbiva sa nađenjkom? Ona kliče, smeška se celim licem i pruža ruke u susret vetru, radosna, srećna, neobično divna. A ja idem da se pakujem. Davno je to bilo. Sad je nađenjka već udata. Udali su je, ili je sama pošla, svejedno, za sekretara plemićkog masalnog fonda. I sad već ima troje dece. Ono kako smo ja i ona nekad išli na sankanje i kako je vetar donosio do nje reči ja vas volim, nađenjka, nije zaboravljeno. Za nju je to sada najsrećnija, najnežnija i najlepša uspomena u životu. I meni sad, kad sam postao stariji, nije više jasno zašto sam izgovarao one reči. Zašto sam se šalio? Knjiga žalbi. Leži ta knjiga u specijalno za nju napravljenom pultu na železničkoj stanici. Ključ od pulta nalazi se kod staničnog žandarma, ali u stvari nikakav ključ i nije potreban, jer je pult uvek otvoren. Otvorite samo knjigu, pa čitajte. Poštovani gospodine, probao sam perce. Ispod toga je nacrtana nekakva njuška dugačkog nosa i s rogovima. Ispod njuške je neko napisao. Ti si slika, ja portret. Ti si stoka, a ja ne. Ja sam tvoja njuška. A dole, približavajući se ovoj stanici i posmatrajući prirodu kroz prozor, odleteo mi je šešir. I Jarmonkin. Ko je pisao, ne znam, a ja, budala, čitam. Ostavio spomen načelnik nadleštva za uvrede, Kolovrojev. Podnosim upravi stanice svoju žalbu na konduktera Kučkina zbog njegove grubosti spram moje žene.
moja žena uopšte nije larmala, nego je naprotiv nastojala da sve bude mirno. A isto je ispram žandarma Kljatvina, koji me grubo dohvatio za rame. Živim na imanju Andreja Ivanovića iz Čejeva, koji zna moje vladanje. Pisar Samolučev. Nikandrov, socijalist. Nalazeći se pod svežim utiskom nedopustivog postupka, precrtano, prolazeći kroz ovu stanicu, bio sam uvređen do dna duše sledećim, precrtano. Na moje oči se desio sledeći odvratan događaj koji grubim bojama slika naše železničarske prilike. Dalje je sve precrtano, osim potpisa. Učenik 7. razreda Kurske gimnazije, Aleksej Zudjev. U očekivanju polaska voza posmatrao sam fizionomiju šefa ove stanice i ona mi se uopšte nije svidela. Javljam o tome svima. Veseli izletnik. Ja znam ko je to pisao. To je pisao M.D. Gospodo, Teljcovski je kockar. Žandaruša se juče izvezla s kelnerom Kostom preko reke. Želimo joj sve najbolje. Ne tuguj, žaco. Prolazeći i budući gladan, u razmišljanju šta bih jeo, na ovoj stanici nisam mogao dobiti posna jela. Đakon Duhov. Krkaj, more, šta dobiješ? Ko nađe kožnu kutiju za cigarete, neka je predana kasi, Andreji Jegoriću. Pošto su me isterali iz službe što sam se tobože propio, izjavljujem da ste svi vi hulje i lopovi. Telegrafist Kuzmo Demjanski. Neka vas vrlina krasi. Katinka, ja vas ludo volim. Molim da se u knjigu žalbi ne pišu stvari koje se ne tiču saobraćaja. Za šefa stanice, Ivanov 7. Ako si 7, budala si. Činovnikova smrt. Jedne divne večeri, isto tako divni ekonom Ivan Dimitrić Červjakov, sedeo je u drugom redu fotelja i gledao pomoću dogleda korneviljska zvona. Gledao je i osjećao se na vrhuncu sreće. Kad odjednom, u pripovjetkama se često sreće ovo kad odjednom. Pisci imaju pravo, život je tako pun iznenađenja. Odjednom mu se lice namršti, oči se upola sklopiše, disanje se zaustavi. Skinuo je dogled s očiju, nagnuo se i... Apćiha! Kao što vidite, kinuo je. Kijanje nije zabranjeno nikome i nigde. Kijaju i seljaci i šefovi policije, a ponekad čak i tajni savjetnici. Svi kijaju. Červjakov se nije nimalo zbunio, obrisao se maramicom i kao lepo vaspitan čovjek pogledao oko sebe, da nije koga slučajno uznemirio svojim kijanjem. Ali se tek sad morao zbuniti. Video je kako starčić, koji je sedeo ispred njega u prvom redu fotelja, brižljivo briše rukavicom svoju ćelu i vrat i nešto gunđa. Červjakov je u starčiću prepoznao visokog činovnika Brižalova, koji je imao rang generala i služio u direkciji saobraćaja. Uprskao sam ga pljuvačkom, pomisli Červjakov. Nije moj starešina, ali je ipak neprijatno, treba se izviniti. Červjakov se nakašlja, naže se napred i reče šapatom generalu na uvo. Izvinite, vaše prevashodstvo, ja sam vas poprskao pljuvačkom, sasvim slučajno sam. Molim, molim. Tako vam Boga oprostite, verujte, nisam hteo. Da sedite, molim vas, pustite me da slušam. Červjakov se zbuni, glupo se osmehnu i poče da gleda scenu. Gledao je, ali nije više osjećao blaženstvo. Počelo ga je mučiti nespokojstvo. Za vreme pauze prišao je Brižalovu, povrteo se oko njega i, kad je savladao strah, promrmljao. Ja sam vas poprskao, vaše prevashodstvo. Izvinite, jer sam sasvim nehotice. Manite, molim vas. Ja sam već i zaboravio, a vi sve istu pesmu, reče general, a donja mu usna zadrhta od ljutine. Zaboravio, a oči mu pune zlobe, pomisli Červjakov, podozrivo pogledajući generala. Neće ni da govori. Treba mu objasniti da ja uopšte nisam hteo, da je prirodni zakon, jer može pomisliti kako sam hteo da ga pljunem. Ako sad i ne misli, kasnije će pomisliti. Kad je došao u kući, Červjakov ispriča ženi šta mu se desilo. Učini mu se da je žena i suviše lakomisleno gledala na celu stvar.
Bila je malo uplašena, a kad je čula da je Brižalov iz druge ustanove, umirila se. Pa ipak, otidi, izvini se, reče. Pomisliće, ne umeš da se ponašaš u društvu. O tome i jeste nevolja. Izvinjavao sam se, a on nekako čudno. Nijedne reči ljudske da kaže. Doduše, nije ni bilo vremena za razgovor. Sutradan Červjakov obuče novu uniformu, potšiša se i pođe Brižalovu da mu objasni. Kad je ušao u generalovu sobu za primanje stranaka, ugleda mnogo molilaca, a među njima i samog generala koji je već počeo da prima molbe. Pošto je saslušao nekoliko molilaca, general pogleda na Červjakova. Sinoć u Arkadiji, ako se sećate, vaše prevashodstvo, poče da raportira ekonom, kinuo sam i nehotice vas poprskao. Izvini, ko je šta? Šta vam pada na pamet? Šta vi želite, obrati se general sledećem moliocu. Neće ni da čuje, pomisli Červjakov i preblede. Znači, ljuti se. Ne, ovo se ne sme tako ostaviti. Objasnit ću mu. Kad je general završio razgovor s poslednjim moliocem i pošao u svoj kabinet, Červjakov koraknu za njim i promrmlja. Vaše prevashodstvo, usuđujem se da uznemirim vaše prevashodstvo, ali to činim, mogu reći, jedino iz osjećanja kajanja. Nisam namerno, i sami izvolite znati. General zlovoljno iskrivi lice i odmahnu rukom. Pa vi se prosto podsmevate, poštovani gospodine, reče i nestade iza vrata. Kakvo podsmevanje, pomisli Červjakov. Nema tu nikakvog podsmevanja. General pa ne može da shvati. Kad je tako, neću više ni da se izvinjavam ovom fanfaronu. Nek ide dođavola. Napisaću mu pismo, ali dolaziti neću, Boga mi neću. Tako je mislio Červjakov idući kući, ali pismo generalu nije napisao. Mislio je, mislio, ali nikako nije mogao da smisli to pismo. Morao je sutradan opet otići da objasni stvar. Ja sam dolazio juče i uznemirio vaše prevashodstvo, promrmlja kad ga general malo začuđeno pogleda, ne zato da nekog ismevam, kao što ste vi izvoleli reći. Ja sam se izvinjavao zato što sam kinuo i poprskao vas, a nije mi bilo ni na kraj pameti da nekog ismeva. Otkud ja smijem da ismeva? Kad bismo se mi podsmevali, onda znači nikakvog poštovanja prema ličnostima ne bi bilo. Napolje! Dreknu general iznenada, sav pomodreo i uzdrhtao od besa. Šta? Zapita šapatom Červjakov, sav premro od užasa. Napolje! Ponovi general i zalupa nogama. Červjakovu se utrobi nešto prekide. Obnevideo i ogluveo, on ustuknu prema vratima, iziđe na ulicu i ode posrćući. Kad je mahinalno došao kući, legao je, ne skidajući uniformu na divan, i umro. Čovek u futroli. Na samom kraju sela Mironosickog, u staji seoskog kmeta Prokofija, smestili su se da prenoće okasneli lovci. Bila su samo dvojica, marveni lekar Ivan Ivanić i gimnazijski nastavnik Burukin. Ivan Ivanić je imao prilično čudno dvojno prezime, Čamša Himalajski, kojemu uopšte nije pristajalo, pa su ga u celoj guberniji zvali jednostavno po imenu i očevu imenu. On je živeo nedaleko od grada, u Ergeli, i došao je sada u lov kako bi se nadisao čista vazduha. A nastavnik gimnazije Burukin svakog leta dolazio je u goste grofovima P i u ovom kraju se već odavno odomaćio. Nisu spavali. Ivan Ivanić, visok, suvonjav starac dugih brkova, sedeo je napolju kod ulaza i pušio na lulu. Osvetljavao ga je mesec. Brukin je ležao unutra na senu i nije se mogao videti u tami. Pričali su razne dogodovštine. Pored ostalog, govorili su o tome kako se kmetova supruga, žena zdrava i prilično razborita, celoga života nije nikad makla iz svog rodnog sela, nikad nije videla ni grad, ni železničku prugu, a posljednjih 10 godina stalno je sedela u zapečku i samo je noću izlazila na ulicu. Pa što je u tome čudno, reče Burukin. Na ovom svetu ima dosta ljudi usamljenih po prirodi, koji kao rak pustinjak ili puž nastoje da se sklone u svoju ljušturu. Možda se u tome ispoljava atavizam, vraćanje u doba kada čovjekov predak još nije bio društvena životinja i živeo je usamljen u svojoj jazbini. A možda je to jednostavno vrsta ljudskog karaktera, ko zna. Nisam prirodnjak i nije moje da se dotičem takvih pitanja.
Samo hoću da kažem da ljudi kao Mavra nisu retka pojava. Pa eto, ne treba ga tražiti daleko. Pre 2 mjeseca umro je u našem gradu neki Belikov, nastavnik grčkog jezika, moj kolega. O njemu ste svakako čuli. Mogao se zapaziti po tome što je uvek, čak i po vrlo lepom vremenu, izlazio u kaljačama i sa kišobranom i neizostavno u toplom vatiranom kaputu. I kišobran mu je bio u navlaci i časovnik u navlaci od sive jelenske kože, pa kad je vadio perorez da bi zašiljio pisaljku, i nož mu je bio u navlačici. I lice mu je, činilo se, također bilo u navlaci, jer ga je on sve vreme krio podignutim okovratnikom. Nosio je tamne naočare, džemper, uši je zatiskivao vatom, a kad je sedao u fijaker, naređivao je da se podigne krov. Jednom rečju, kod toga čovjeka opažala se stalna i nesavladiva želja da se okruži omotačem, da stvori sebi, tako reći, futrolu koja bi ga odvojila, koja bi ga zaštitila od spoljnih uticaja. Stvarnost ga je dražila, plašila, činila stalno uznemirenim, pa je možda zato da bi opravdao tu svoju bojažljivost, svoju odvratnost prema sadašnjosti, uvek hvalio prošlost i ono čega nikad nije bilo. I drevni jezici koje je predavao bili su za njega u stvari te iste kaljače i kišobrani koji su ga skrivali od stvarnog života. O, kako je zvučan, kako je divan grčki jezik, govorio je sa razneženim izrazom lica, pa bi, kao da dokazuje svoje reči, začkiljio i podigavši prst izgovarao. Antropos. I svoju misao Belikov je također nastojao da sakrije u futrolu. Njemu su bili jasni samo okružnice i novinski članci kojima se nešto branilo. Kad se okružnicom branilo učenicima da izlaze na ulicu posle 22:00 uveče ili se u nekom članku branila telesna ljubav, onda je to njemu bilo jasno, određeno, zabranjeno je pa kraj. U dozvoli i dopuštenju pak krio se zanj uvek sumnjiv element, nešto nedorečeno i maglovito. Kad su u gradu dozvoljavali dramsku sekciju ili čitaonicu ili čajđenicu, on je klimao glavom i govorio tiho. Sve je to, dakako, pravilno i lepo, ama da što god ne ispadne. Svako narušavanje, skretanje, odstupanje od pravila izazivalo je u njemu potištenost, mada reklo bi se što se to njega tiče. Ako bi neki kolega zakasnio na molitvu ili bi se čulo za neki nestašlog gimnazista, ili ako je neko video vaspitačicu kasno uveče sa oficirom, on se silno uzrujavao i stalno je govorio da što god ne ispadne. A na sednicama nastavničkog veća prosto nas je kinio svojom opreznošću, nepoverljivošću i svojim čisto futrolnim razmišljanjima, povodom toga što se, eto, recimo, u muškoj i ženskoj gimnaziji mlade žrđavo ponaša, mnogo galami u učionicama. Ah, samo da ne dopre do uprave. Ah, samo da što god ne ispadne. A šta ako bismo iz drugog razreda isključili Petrova, a iz četvrtog Jegorova? To bi bilo vrlo dobro. A onda, svojim uzdasima, jadikovkama, svojim tamnim naočarima na bledom sitnom licu, znate, sitnom kao utvora, sve nas je kinio. I mi smo popuštali, smanjivali Petrovu i Jegorovu ocenu izvladanja, zatvarali ih i na kraju krajeva isključivali i Petrova i Jegorova. Imao je čudan običaj da dolazi u naše stanove. Dođe nastavniku, sedne i ćuti, kao da nešto osmatra. Posedi tako ćutke čas dva i ode. To je on nazivao održavati dobre odnose s kolegama. A očevidno, bilo mu je teško da dolazi k nama i sedi, i posjećivao nas je samo zato što je to smatrao svojom kolegijalnom dužnošću. Mi, nastavnici, bojali smo ga se. Čak ga se i direktor bojao. Eto, reklo bi se, nastavnici su svet koji misli, vrlo čestit, vaspitan na Turgenjevu i Ščedrinu, pa ipak je ovaj čovjek, koji je uvek išao u kaljačama i sa kišobranom, držao u rukama celu gimnaziju čitavih 5-10 godina. Kakvu gimnaziju? Ceo grad? Naše dame subotom nisu priređivale domaće zabave. Bojale su se da on ne sazna. I sveštenstvo se ustručavalo pred njim da mrsi i da igra karte. Pod uticajem takvih ljudi kao što je Belikov, za posljednjih 10-15 godina u našem gradu počeli su da se boje svega. Da se boje da glasno govore, da šalju pisma, da se upoznaju, da čitaju knjige, da se boje da pomažu sirotinje, da je uče pismenosti. Želeći nešto da kaže, Ivan Ivanić se nakašlja, ali ponovo zapali lulu. Pogleda u mesec, a zatim reče odmereno. Da, ljudi koji misle,
čestiti. Čitaju i Ščedrina i Turgenjeva, svakojake bokle i ostalo. A eto, pokorili se, trpeli. A eto, to je ono. Belikov je živeo u istoj kući gde i ja, produži Borukin. Na istom spratu, vrata prema vratima. Često smo se sretali i ja sam poznavao njegov domaći život. I kod kuće ista priča, kućna haljina, kapa, kapci, zasuni, čitav niz svadbenih zabrana, ograničenja i, ah, samo da što god ne ispadne. Jesti postno je štetno, a mrsno se ne sme, jer će možda reći da se Belikov ne drži postova. I on je jeo smuđa na kraljevom loju, hranu koja nije postna, ali se ne može reći ni da je mrsna. Žensku poslugu nije držao u strahu da o njemu ne misle loše, nego je držao kuvara Afanasija, 60-godišnjeg starca, pripita i slaboumna, koji je nekad služio kao posilni i umeo koje kako da kuva. Taj Afanasije obično je stajao kraj vrata, prekrstivši ruke, i uvek je mrmljao jedno te isto, sa dubokim uzdahom. Zaista, mnogo se njih sa dekana namnožilo. Velikovljeva spavaća soba bila je malena kao sanduk, krevet je bio sa zavesom. Ležući da spava, pokrivao se preko glave. Bilo je toplo, zagušljivo, u zatvorena vrata lupao je vetar, u peći je hučalo. Čuli su se uzdasi iz kuhinje, uzdasi zloslutni. I on se bojao pod pokrivačem, bojao se da što god ne ispadne, da ga ne zakolje Afanasije, da se ne uvuku lopovi. I zatim je cele noći sanjao nemirne snove, a ujutru, kad bismo zajedno išli u gimnaziju, bio je čemeran, bled, i videlo se da je gimnazije u koju je išao puno ljudi izazivala strah, odvratnost prema celom njegovom biću, i da je njemu, čoveku po prirodi usamljenom, bilo mučno da ide pored mene. Mnogo galame kod nas u učionicama, govorio je kao da se trudi da pronađe objašnjenje svog mučnog osjećanja. To ne liči ni na šta. I taj nastavnik grčkog jezika, taj čovek u futroli, možete li da zamislite, umalo se nije oženio. Ivan Ivanić se brzo osvrnu prema staji i reče, šalite se. Da, umalo se nije oženio, ma kako da je to čudno. Postavili su nam novog nastavnika istorije i geografije, nekog Kovalenka, Mihajla Savića, Ukrajinca. On nije došao sam, nego sa sestrom Varenjkom. On, mlad, visok, crnpurast, golemih ruku, i po licu mu se vidi da govori basom, i doista glas kao iz bureta, bu, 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 bu. A ona, više ne tako mlada, 30. godina, ali također visoka, vitka, crnih obrova, rumenih obraza, jednom rečju, ne devojka, nego marmelada, i tako živahna, bučna, samo peva maloruske romanse i kikoće se. Za svaku sitnicu spopadne je zvonak smeh. Prvi put smo se, kako treba, upoznali sa Kovalenkovim, sećam se, na direktorovom imendanu. Među strogim, dozla boga dosadnim pedagozima, koji na imendane idu po dužnosti, odjednom vidimo nova Afrodita, preporodila se iz pene, korača podbočena, kikoće se, peva, igra. Ona je otpevala osjećajno, urlaju vetrovi, a zatim još jednu romansu, pa još jednu, i sve nas je opčinila, sve, čak i Belikova. On je seo kraj nje i rekao, umilno se osmehujući, maloruski jezik svojom nežnošću i prijatnom zvučnošću podsjeća na starogrčki. Njoj je to polaskalo i ona je počela da mu priča osjećajno i usrdno, kako u gadjačkom srezu ima salaš, a na salašu živi mamica, i tamo su takve kruške, takve dinje, takve bundeve. Slušali smo, slušali, i odjednom nam je svima sinula ista misao. Baš bi bilo dobro da se uzmu, tiho je rekla direktorovica. Svi smo se odnekud setili da naš Belikov nije oženjen, i sada nam se činilo da do sad nekako nismo zapažali, da smo potpuno ispustili iz vida tako važnu pojedinost u njegovom životu. Kako se on uopšte ophodi sa ženom? Kako rešava to nasušno pitanje? Ranije nas to uopšte nije zanimalo. Možda nismo dopuštali čak ni pomisao da čovek koji po svakom vremenu ide u kaljačama i spava pod zavesom, može da voli. On je već odavno prešao 40-u, a ona ima 30, objasni svoju misao direktorovica. Meni se čini da bi ona pošla za njega. Šta se sve ne radi kod nas u unutrašnjosti od čamotinje, koliko nepotrebnog, besmislenog. I to stoga što se uopšte ne radi ono što je neophodno.
Pa eto, zašto nam je odjednom zatrebalo da ženimo tog Belikova, koji se nije mogao čak ni zamisliti oženjen? Direktorovica, nadzornikovica i sve vaspitačice iz naše gimnazije oživele su, čak su se i prolepšale, kao da su odjednom ugledale životni cilj. Direktorovica uzima u pozorištu ložu i vidimo, u njenoj loži sedi Varenjka sa lepezom, blistava, srećna, a krajnje Belikov, malen, zgrčen, baš kao da su ga iz kuće izvukli kleštima. Ja priređujem sedeljku, a dame zahtevaju da neizostavno pozovem i Belikova i Varenjku. Jednom rečju, proradila je mašina. Pokazalo se da Varenjka nema ništa protiv toga da se uda. Njen život kod brata nije bio osobito veseo. Ko šta radi, oni su se po ceo dan prepirali i svađali. Evo vam scene. Ide Kovalenko ulicom, visok krepak Dugajlija u vezenoj košulji, čuperak ispod kačketa pada mu na čelo. U jednoj ruci drži svežanj knjiga, a u drugoj debelu čvornovatu močugu. Za njim ide sestra, također sa knjigama. Pa ti, Mihajlik, to nisi čitao, prepire se ona gromoglasno. Ja ti velim, kunem ti se, nisi ti to uopšte čitao. A ja tebi velim da sam čitao, viče Kovalenko, lupajući močugom po trotoaru. Ah, pa za Boga, Miniček, zašto se ljutiš? Pa mi razgovaramo načelno. A ja ti velim da sam čitao, viče još glasnije Kovalenko. A kod kuće, kako dođe neko sa strane, tako počne nova prepirka. Takav život joj je verovatno dodijao. Zaželjela je svoj kutak, pa i godine treba uzeti u obzir. Više nema vremena da se bira, poći ćeš za bilo koga, čak i za nastavnika grčkog jezika. I doista, za većinu naših gospođica, važno je da pođu maza koga, samo da se udaju. Kako bilo da bilo, Varenjka je počela da ispoljava očevidnu blagonaklonost prema Belikovu. A Belikov? On je i Kovalenka posećivao kao i nas. Dođe k njemu, sedne i ćuti. On ćuti, a Varenjka mu peva Urlaju vetrovi, ili ga posmatra zamišljeno svojim tamnim očima, ili odjednom je spopadne ha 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 ha. U ljubavnim stvarima, a naročito kad je reč o ženitbi, upliv igra veliku ulogu. Svi, i kolege i vaspitačice, počeli su da uvjeravaju Belikova kako treba da se oženi, kako mu ništa više ne preostaje u životu nego da se oženi. Svi smo mu čestitali, govorili s važnim izrazima lica razne gluposti, poput one da je brak ozbiljan korak. Usto, Varenjka je bila privlačna, zanimljiva, bila je kći državnog savjetnika, imala je salaš, a što je glavno, ona je bila prva žena koja se prema njemu držala ljubazno, srdačno. U glavi mu se zavrtelo i on je zaključio da stvarno treba da se oženi. Eto, tada mu je trebalo oduzeti kaljače i kišobran, progovori Ivan Ivanić. Zamislite, ispalo je da je to nemogućno. On je stavio na svoj sto Varenjkin portret i stalno je dolazio k meni i govorio o Varenjki, o porodičnom životu, o tome kako je brak ozbiljan korak. Često je posjećivao Kovalenkove, ali način života nije nijukoliko menjao. Naprotiv, odluka da se oženi čak je delovala na njega nekako bolesno. Smršao je, pobledeo i činilo se još dublje se zavukao u svoju futrolu. Varvara sa Višnom mi se dopada, govorio mi je sa slabašnim kiselim osmijekom. Ja znam da svaki čovjek treba da se oženi, ali sve se to, znate li, dogodilo nekako odjednom. Treba razmisliti. Šta tu treba razmišljati, veli mu ja. Oženite se, pa kraj. Ne, ženitba je ozbiljan korak. Treba isprva odmeriti dužnosti koje predstoje, odgovornost, kako posle ne bi nešto ispalo. To me tako uznemiruje. Ja sada po čitavu noć ne spavam. I priznajem, bojim se. Način mišljenja njen i njenog brata je nekako čudan. Rasuđuju oni nekako, znate li, čudno. I karaktera su vrlo živahnog. Oženiš se, a posle te, ne daj Bože, snađe kakva nevolja. I on je nije prosio. Stalno je odlagao na veliko nezadovoljstvo direktorovice i svih naših vaspitačica. Stalno je odmeravao dužnosti i odgovornost koju mu predstoje. A međutim, skoro svakog dana je šetao s Varenjkom, možda misleći da tako treba da bude u njegovom položaju, i dolazio k meni da porazgovara o porodičnom životu. I po svoj prilici on bi je najzad zaprosio i sklopio bi se jedan od onih nepotrebnih, glupih brakova, kakvi se kod nas od čamotinje i dokolice sklapaju na hiljade, da se iznenada nije dogodio kolosališe skandal.
Treba reći da je Varenjkin brat, Kovalenko, omrznuo Belikova od prvog dana poznanstva i nije ga trpeo. Ne shvatam, govorio nam je sležući ramenima, ne shvatam kako podnosite to tu žakalo, tu odvratnu njušku. E, gospodo, kako možete ovde da živite? Atmosfera je kod vas zagušljiva, pogana. Zar ste vi pedagozi, nastavnici? Jagmite se za činove. Kod vas nije hram nauke, nego crkvena uprava. I na kiselicu smrdi, kao u policijskoj stražarnici. Ne, bracani, poživeću s vama još malo, pa ću otići na svoj salaš i tamo ću loviti rakove i poučavati ukrajinsku decu. Otići ću, a vi ostanite tu sa svojim judom, crko da Bog da. Ili se kikotao do suza, čas basom, čas tankim pištavim glasom, i pitao me, šireći ruke. Što on kod mene sedeti? Što njemu trebati? Sedeti i posmatrati. Čak je nadenuo Belikovu i nadimak, krvopija ili pauk. I razume se, mi smo izbegavali da razgovaramo s njim o tome da se njegova sestra sprema da pođe za Oli Pauka. I kad mu je jednom direktorovica nagovestila da bi bilo dobro zbrinuti njegovu sestru sa tako solidnim čovekom koga svi poštuju, kao što je Belikov, on se namrštio i promumlao. To nije moja stvar. Neka pođe ako hoće i zaguju, ali ja ne volim da se uplićem u tuđe stvari. Sada slušajte šta je dalje bilo. Neki nestaško je nacrtao karikaturu. Ide Belikov u kaljačama, s podvijenim pantalonama, ispod kišobrana, a s njim pod ruku Varenjka. Ispod toga piše, zaljubljeni antropos. Izraz lica je uhvaćen, razumete li, izvanredno. Slikar je verovatno radio ne jednu noć, jer su svi nastavnici muške i ženske gimnazije, nastavnici bogoslovije, činovnici, svi su dobili po primjerak. Dobio i Belikov. Karikatura je proizvela na nj vrlo mučan utisak. Izlazimo zajedno iz kuće, baš je bio 1. maj, nedelja, i svi nastavnici i gimnazisti dogovorili smo se da se skupimo kod gimnazije i zatim zajedno odemo pešice van grada u šumicu. Izlazimo, a on zelen, turobniji od oblaka. Kako ima rđavih, zlih ljudi, prozbori on, a usne mu zadrhtaše. Veše mi ga čak žao. Idemo, kad odjednom, možete li da zamislite, vozi se na biciklu Kovalenko, a za njim Varenjka, također na biciklu, rumena, iznurena, ali vesela, radosna. A mi, viče ona, idemo napred. Vreme je već toliko lepo da je prosto strašno. I oboje se izgubiše. Moj Belikov izgubi zelenu boju i postade bled, i kao da se ukoči. Stao i gleda u mene. Dozvolite, šta je ovo? Zapita on. Ili me možda oči varaju? Zar nastavnicima gimnazije i ženama priliči da se voze biciklom? Šta je tu neprilično? Rekoh. Neka se voze, budi im prijatno. Pa kako možete? Uzviknu on zaprepašćen zbog moje mirnoće. Šta govorite? I beše toliko zapanjen da nije hteo da ide dalje, nego se vratio kući. Sledećeg dana on je stalno, nervozno trljao ruke i podrhtavao. Videlo mu se po licu da se loše osjeća. I nastavu je napustio, što mu se dogodilo 1. put u životu. Nije ni ručao. A predveče se obukao toplije, mada je napolju vreme bilo sasvim letnje, i odvukao se do Kovalenkovih. Varenjka nije bila kod kuće, zatekao je samo brata. Sedite, molim lepo, izusti Kovalenko hladno i namršti se. Lice mu je bilo pospano, upravo se odmarao posle ručka i bio je vrlo loše raspoložen. Belikov je čutke posedeo 10 minuta i počeo. Došao sam k vama da bih olakšao dušu. Vrlo, vrlo mi je teško. Neki paskvilant je nacrtao u smešnom položaju mene i još jednu osobu, blisku nama obojici. Smatram svojom dužnošću da vas uverim kako u tome nema moje krivice. Naprotiv, sve vreme sam se vladao kao potpuno častan čovjek. Kolenko je sedeo, ljutit i ćutao. Belikov počeka malo i nastavi tiho, žalosnim glasom. Još ponešto hoću da vam kažem. Ja sam odavno u službi, a vi tek počinjete, pa smatram dužnošću da vas kao stariji upozorim. Vi se vozite biciklom, a ta zabava je sasvim neprilična za vaspitača omladine. A zašto? Zapita Kovalenko u basu. Pa zar tu još treba objašnjavati, Mihajlu Saviću? Zar to nije jasno? Ako nastavnik vozi bicikl,
Šta onda preostaje učenicima? Njima preostaje samo da hodaju na glavce. Pošto to nije dozvoljeno okružnicom, znači da je zabranjeno. Juče sam se zaprepastio. Kad sam ugledao vašu sestricu, smrklo mi se pred očima. Žena ili devojka na biciklu, to je užasno. A šta vi zapravo želite? Želim samo jedno, da vas upozorim, Mihajlo Saviću. Vi ste mlad čovjek, pred vama je budućnost. Treba se ponašati vrlo, vrlo oprezno. A vi ste tako nemarni. Oh, kako ste nemarni. Idete u vezanoj košulji, stalno ste na ulici sa nekakvim knjigama, a sada još i taj bicikl. O tome da se vi i vaša sestrica vozite biciklom doznaće direktor. Zatim će dopreti do školskog nadzornika, pa posle. To što se ja i sestra vozimo biciklom nikoga se ne tiče, reče Kovalenko i zacrvene se. A ko se bude uplitao u moj lični život i porodične stvari, toga ću poslati u vražiju mater. Belikov poglede i ustade. Ako vi govorite sa mnom takvim tonom, ja ne mogu da nastavim, reče on. I molim vas da se nikad tako ne izražavate u mom prisustvu o pretpostavljenima. Vi ste dužni da se s poštovanjem odnosite prema vlastima. A zar sam ja nešto loše govorio o vlastima? Zapita Kovalenko, gledajući ga jetko. Molim vas, ostavite me na miru. Ja sam pošten čovjek i s takvim gospodinom kao što ste vi ne želim da razgovaram. Ja ne volim doušnike. Belikov se nervozno uzmuva i poče brzo da se oblači sa izrazom užasnutosti na licu. Jer on je prvi put u životu slušao takve grubosti. Možete da govorite što god želite, reče on, izlazeći iz predsoblja na odmorište stepeništa. Moram samo da vas upozorim. Možda nas je neko slušao, pa kako ne bi krivo protumačio naš razgovor, te da što god ne ispadne, morat ću da izvestim gospodina direktora o sadržini našeg razgovora. U glavnim crtama. Ja sam dužan da to učinim. Da izvestiš. Odlazi i izveštavaj. Kovalenko ga uhvatio od pozadi za okovratnik i gurnu ga, te se Belikov skotrljan iza stepenice, kloparajući svojim kaljačama. Stepenište je bilo visoko, strmo, ali on se srećno dok utrljao do dole, ustao i opipao nos, jesu li mu čitave naočari. Ali baš u vreme kad se on kotrljao stepeništem, uđe Varenjka i s njom dve vaspitačice. One su stajale dole i gledale. I Belikovu je to bilo najstrašnije. Bolje bi bilo, činilo mu se, da je slomio vrat i obe noge, nego što je postao predmet podsmeha, jer sada će saznati ceo grad, dopreće do direktora, školskog nadzornika. Ah, samo da što god ne ispadne. Nacrtaće novu karikaturu i sve će se završiti time što će mu narediti da podnese ostavku. Kad se podigao, Varenjka ga je prepoznala i gledajući njegovo smešno lice, izgužvani kaput, kaljače, ne shvatajući u čemu je stvar, misleći da je slučajno pao, ne izdrža i zakikota se da je cijela kuća odjekivala. I tim bučnim, isprekidanim, završilo se sve. I prosidba, i Belikovljevo zemaljsko bitisanje. On više nije čuo šta govori Varenjka i ništa nije video. Pošto se vratio svojoj kući, pre svega je sklonio sa stola portret, a zatim je legao i više nije ustajao. Kroz 3 dana dođe k meni Afanasije i pita ne bi li trebalo pozvati lekara, jer se, veli, sa gospodinom nešto zbiva. Otidoh Belikovu. Ležao je iza zavese, pokriven ćebetom i ćutao. Pitaš ga nešto, a on samo da ili ne, i više ni glaska. Leži, a oko njega tumara Afanasije, mračan, mrgodan, i duboko uzdiše, a bazdi na votku kao bačva. Posle 1 mjesec Belikov je umro. U pratnji smo bili svi, to jest obe gimnazije i bogoslovija. Sada, kad je ležao u mrtvačkom sanduku, izraz lica mu je bio krotak, prijatan, čak veseo, kao da se radovao što su ga najzad položili u futrolu iz koje više nikad neće izaći. Da, on je dosegao svoj ideal. I kao u njegovu čast, tokom cele sahrane bilo je tmurno, kišovito i svi smo bili u kaljačama i sa kišobranima. Varenjka je također bila na sahrani i dok su sandak spuštali u raku, malo je poplakala. Zapazio sam da Ukrajinke samo plaču ili se kikoću. Srednjeg duševnog stanja kod njih nema. Priznajem, sahranjivati takve ljude kao što je Belikov pravo je zadovoljstvo. Dok smo se vraćali sa groblja, imali smo smerne, snuždane fizionomije. Niko nije hteo da ispolji to osjećanje zadovoljstva.
Osjećanje nalik na ono koje smo doživljavali nekad davno, još u detinjstvu, kada su stariji odlazili od kuće, a mi smo trčali po vrtu sat, dva, naslađujući se potpunom slobodom. Ah, sloboda, sloboda. Čak i nagoveštaj, čak i slabašna nada u njenu mogućnost okrilačuje dušu, zar ne? Vratili smo se sa groblja dobro raspoloženi. Ali nije prošlo više od sedmice, a život je potekao kao i ranije, isto onako surov, zamoran, besmislen. Život koji nije zabranjen okružnicom, ali nije sasvim ni dopušten. Ne beše bolje. I doista, Belikova smo sahranili, a koliko je još takvih ljudi u futroli ostalo? Koliko će ih još biti? Eto, to je ono, reče Ivan Ivanić i zapali lulu. Koliko će ih još biti? Ponovi Borukin. Gimnazijski nastavnik izađe iz staje. Bio je to čovjek malena rasta, pun, potpuno ćelav, sa crnom bradom gotovo do pojasa. I s njim izađoše dva psa. Mesec, gle, mesec, reče on gledajući naviše. Bila je već ponoć. Desno se videlo celo selo. Duga ulica se protezala u daljinu na pet vrsta. Sve je bilo utonulo u tih, dubok san. Ni pokreta, ni zvuka. Teško je čak i poverovati da u prirodi može da bude tako tiho. Kad u noć, obasjenu mesečinom, vidiš seosku ulicu sa njenim drvenim kućama, stogovima, usnulim vrbama, duša se smiruje. U tome svom spokojstvu, zaklonjena noćnim senama od muka, briga i jada, ona je krotka, tužna, divna. Pa se čini da je i zvezde posmatraju nežno i ganuto. I da nema više zla na svetu, i da je sve srećno. Levo od ivice sela počinjalo je polje. Ono se videlo daleko, sve do horizonta, i na čitavom tom polju, oblivenom mesečinom, također ni pokreta, ni zvuka. Eto, to je ono, ponovi Ivan Ivanić. A zar to što živimo u zagušljivosti, te skobi, ispisujemo nepotrebne spise, igramo vint, zar to nije futrola? A to što provodimo ceo život među besposličarima, parničarima, glupim, dokonim ženama, govorimo i slušamo razne besmislice, zar to nije futrola? Eto, ako želite, ispričat ću vam o jednom vrlo poučnom slučaju. Ne, već je vreme za spavanje, reče Borukin. Do sutra. Obojica pođoše u staju i legoše na seno. I već su se obojica zatitkala i zadremala, kad se odjednom začuše laki koraci. Tup, tup, tup. Neko je koračao blizu staje. Prođe malo pa se zaustavi, a posle minut opet. Tup, tup. Psi zarežaše. To ide Mavra, reče Borukin. Koraci se utišaše. Videte i slušate kako lažu, izgovori Ivan Ivanić, okrećući se na drugu stranu, a tebe nazivaju budalom zato što trpiš tu laž. Podnositi uvrede, poniženja. Ne smeti da otvoreno izjaviš da si na strani poštenih, slobodnih ljudi. I sam lagati, smeškati se, a sve to zbog komada hleba, zbog toplog kutka, zbog nekakvog položaja koji ne vredi ni pet para. Ne, više se tako ne može živeti. E pa, vi to već drugu pesmu, Ivane Ivaniću, reče nastavnik. Hajde da spavamo. I posle 10 minuta Borukin je već spavao. A Ivan Ivanić se stalno prevrtao s jedne strane na drugu i uzdisao. A zatim ustade, opet izađe napolje i sednuvši kraj vrata, zapali lulu. Kameleon. Preko pijace ide policijski nadzornik Očumelov u novom šinjelu i s malim zavežljajem u ruci. Za njim korača riđi policajac i nosi rešeto puno zaplenjenog ogrozda. Naokolo tišina. Na pijaci ni žive duše. Otvorena vrata radnji i krčmi zure na ovaj božji svet tužno, kao gladne čeljusti. Oko njih nema čak ni prosjaka. A ti hoćeš da jedeš, prokletinjo jedna, začuo odjednom Očumelov. Držte ga, ljudi! U današnje vreme ujedanje je zabranjeno. Držte ga, ua! Čuje se pseće skičanje. Očumelov se osvrne i ugleda. Iz drvare trgovca Pičugina, podskakujući na tri noge i osvrćući se, beži pseto. Za njim juri čovek u uštirkanoj platnenoj košulji i raskopčanom prsluku. On trči za njim i sav povijen napred, pada na zemlju
i hvata psa za zadnje noge. Opet se čuje pseće skičanje i povik: "Držte ga!" Iz radnje se pomaljaju sanjeva lica i ubrzo se kod drvare skuplja gomila sveta, kao da je iz zemlje izrasla. "Izgleda neki nered, vaše blagorodstvo," reče policajac. Očumelov se okrenu polu levo i pođe gomili. Kraj samih vrata drvare vide da stoji pomenuti čovjek u raskopčanom prsluku i, podigavši uvis desnu ruku, pokazuje gomili okrvavljeni prst. Na njegovom polupijanom licu kao da je napisano: "Platit ćeš ti meni, huljo," a i sam prst izgleda kao znamenje pobede. U tom čovjeku Očumelov poznade juvelira Hrjukina, a u sredini gomile, drhteći celim telom, čuči raskrečenih prednjih nogu i vinovnik skandala, beo mladi hrt, šiljate njuške i sa žutom pegom na leđima. U njegovim suznim očima vidi se izraz tuge i smrtnog straha. "Šta je to ovde?" upitao Čumelov, upadajući u gomilo. "Zašto je ovde? Zašto si ti taj prst? Ko je vikao?" "Idem ja, vaše blagorodstvo, i nikog ne diram," počinje Hrjukin, iskašljavajući se u pesnicu. "Zbog drva, znate, sa Mitrićem. Kad odjednom ovaj gad, ni pet, ni šest, pa mene za prst." "Vi izvinite, ali ja sam čovjek radnik. Radim sitne stvari. Neka mi se plati, jer ja ovim prstom možda neću moći nedelju dana ni da maknem." "Toga, vaše blagorodstvo, nema u zakonu, da čovjek od svakog živinčeta strada. Ako svako počne da ujeda, onda je bolje da čovjek ne živi na ovom svetu." "Dobro da je," veli strogo Očumelov, nakašljavajući se i mršteći obrve. "Dobro, čije je to pseto? Ja to neću tako ostaviti. Pokazat ću ja vama za to puštanje pasa. Vreme je već da obratimo pažnju na tu gospodu koja ne žele da se pokoravaju propisima. Kad ga rebnem novčanom kaznom nitkova, upamtit će on meni šta znači pseto i ostale životinje skitnice. Naučit ću ja njega pameti." "Jeldirine," obrati se nadzornik policajcu, "odmah da doznaš čije je pseto i da sačiniš zapisnik. A pseto treba ubiti, i to odmah, sigurno je besno." "Čije je ovo pseto?" pitam ja vas. "To je izgleda generala Žigalova," reče neko iz gomile. "Generala Žigalova? Skini mi Jeldirina šinjel. Strašno je vrućina. Mora biti pred kišu." "Samo jedno ne mogu da razumem. Kako je moglo da te ujede?" obraća se Očumelov Hrjukinu. "Otkud će ono da dosegne do tvog prsta? Ovo je malo kuće, a ti, gle kakva si ljudina. Mora da si prst ogrebao, a onda ti je palo na um da nas lažeš. Jer ti si poznata sorta. Znam ja vas, sotone jedne." "On mu je, vaše blagorodstvo, cigaretom njušku opekao, radi smejurije. A ono ne budi lenjo, nego čap za prst. Glup i svadljiv čovjek, vaše blagorodstvo." "Lažeš, ćoro. Kad nisi video, što onda lažeš?" "Njihovo blagorodstvo je pametan gospodin i zna ko laže ako istinu govori, kao na ispovesti. On ima u zakonu napisano. Sada smo svi jednaki. I ja imam brata u žandarmeriji, ako želite da znate." "Bez priče." "Ne, ovo nije generalovo," reče mudro policajac. "Ne drži general ovakve. On drži većinom ptičare." "Znaš li sigurno?" "Sigurno, vaše blagorodstvo." "Ja to znam. General ima pse skupocene rase, a ovo, đavo bi ga znao šta je. Nit mu je dlaka lepa, nit njuška. Jednom rečju, ne vredi ni lule duvana. Zar takve pse da on drži? Ne vam je pamet. Da se nađe u Petrogradu ili Moskvi ovako pseto, znate li šta bi bilo? Tamo ne bi ni pogledali u zakon, nego trenutno, kameno vrat. Ti si, Hrjukine, stradao, pa nemoj tu stvar tako da ostavljaš. Treba ih naučiti pameti. Vreme je." "A možda je generalovo," glasno razmišlja policajac. "Na čelu mu ništa ne piše. Onomad sam u njegovom dvorištu video ovakvo jedno." "Pa naravno da je generalsko," reče glas iz gomile. "Ogrni mi, brate Jeldirine, šinjal. Nešto je zahladnilo. Ježim se. Odveš ćeš psa generalu i tamo ćeš pitati. Kazat ćeš da sam ga ja našao i poslao. I reci mu da ga ne pušta na ulicu. Pse to je možda skupo. Ako mu svaka svinja bude pekla cigaretom njušku, može pas da krepa, jer pas ti je živinče nežno. A ti, budalo, spusti tu ruku. Nemoj da nam pokazuješ taj svoj glupački prst. Sam si kriv." "Evo ide generalov kuvar, njega ćemo pitati." "Ej, Prohore, dođi, brate, ovam. Pogledaj ovo pseto, je li vaše?"
E, baš si pogodio, ovakvih nikada nismo imali. Ama ne treba ni pitati, reče Očumelov. To je očevidno neko pseto lutalica. Šta tu ima da se priča? Kad vam ja kažem da je lutalica, treba ga ubiti i tačka. To nije naše, nastavlja Prohor, nego generalovog brata što je onoma doputovao. Naš gospodin ne voli hrtove. To njihov brat voli. A zar je njihov brat doputovao? Vladimir Ivanić, pita Očumelov, a lice mu ozari ushićen osmeh. Gle ti, molim te. A ja nisam ni znao. Doputovali u goste, a? U goste. Vidi ti, molim te, zaželeli se brata, a ja nisam ni znao. Dakle, ovo je njihovo psetance. Baš mi je milo. Uzmi ga. Lepo psetance, živahno. Pa ovoga, ham, za prst. Ha, ha, ha. De, šta ti je, šta drhtiš? Rr, rr, ljuti se obešenjak. Kuca mala. Prohor vabi psa i odlazi s njim sa drvare. Svet se smeje Hrjukinu. Pašćeš ti meni šaka, preti mu Očumelov, uvija se u šinjel i nastavlja svoj put po pijaci.